I evo ga moj drugi telefon. Njega sam dobio valja godinu dana u proleće kasnije. I njega sam dobio eto tetke. I veoma sam ga zavoleo naspram onog prvog telefona. I onda sam se veoma vezao za ovaj telefon. Nosio sam ga svugde. I bio je ono da kažete bukvalno glavna atrakcija. Jer sam imao jedan od dobrih telefona. Evo taj telefon je ovaj, kao što možete vidjeti, Samsung SGH D500. Da, ima uvrnuto ime modela, ali dobro, šta sad. I ovaj telefon je izašao naravno 2004. godine. Samo ne znam ono koji mjesec, piše ovdje 4Q, ne znam šta je to. Ja mislim da je to onaj World Congress kao gdje se takmiče najbolji telefoni. Naravno ovdje mi fale neki dugmići, kao ovdje. Onda imamo USB port. Onda ovdje dugmići isto fale za pojačavanje i stišavanje. I koliko se sjećam, ja mislim da je ovo bilo za kameru. Naravno i ovo je još jedan od slide telefona koje sam ikada imao. Imao sam čak i one floppy telefone. To su oni što se otvaraju kao. Znači dosta je ono razdrndan da kažemo. Evo vidite koliko je plastika i izgrebana i sve ode. Ovdje imamo, koliko ja tu vidim, mada i ne vidim nešto. Imamo jedan mikrofon. Ovo drugo to ništa. Scratch. Znači tastatura i sve to sam sklapao 100 puta. Padne sa najmanje visine, on će da se skroz rasklopi. Da, naravno i display, ja mislim da je bio već puknut ili sam ga ja stvarno izubio toliko. Evo ovako, što se tiče specifikacija ovog telefona, je da vidite ima i čak ovo da se veže oko vrata. To je ono što sam vam pričao, veoma je zanimljivo. Malo prljavo, ali to je zato što je staro. Znači što se tiče specifikacija ovog telefona, njemu je display, vidite, isto mali, malo je veći od ovog prethodnog, kao što možete vidjeti. Da napravim fokus. Evo, ništa ono posebno. Samsungov, odnosno od ovog telefona, display je samo za jedan mini inč povećan, već kako to kažem. Display mu je 1.9 inča, 176 x 220 piksela rezolucija, TFT 256K boja, znači 100 put više boje smo imali na ovom telefonu, i 148 ppi-a. CPU, odnosno mozak ovog telefona je nepoznat, naravno i to je nešto veoma slabo. Sad prelazimo već na kameru. Kamera je naravno nazad. Kad slajdujete up ovaj telefon, odnosno ovako ga otvorite, evo, čak šta vam odmah zabada oči jeste ovaj blic i ovo kao neko staklence kada ono pravite selfije, što je veoma korisno. Znači ovaj telefon je imao čak blic. Bio sam glavni među društvom baš zbog i kamere. Naravno imamo i fokus, 1.3 megapiksela kamera, fokus je 1:2.6, koliko je mala kamera naspram ovog telefona i koliko je poboljšana. Ona naravno ima i video rekorder i eto, to je to što se sve tiče oko kamere. Baš mi se sviđa tako što je, kako to kažem, sa zadnje strane uklopljen u telefon. Znači samo slajdujete i vaša kamera će biti zaštićenija 100 put na onom telefonu, jer ne ulazi prašina i tako to. Onda što se tiče mesta, odnosno ROM, to je ona interna memorija, tu imamo 100 MB, ostalo je za igrice, SMS-ove i tako to. Mada SMS poruka možemo imati 200, onda možemo 400. Kalendar eventa, znači možemo strpam u kalendar šta god hoćete, to je super.
Onda imamo čak zvučnik, samo da ga ja nađem uopšte. A da, to je ovaj. Imali smo tu napred zvučnike. To su ovi speakerfoni, to su nekad bili zvučnici. Onda ja mislim da ima on nazad, dobro nema. Sam sad rastužio. On ima čak loudspeaker, znači to su glasni zvučnici. Ima čak i Bluetooth, što je veliko poboljšanje naspram onog telefona. Verzija je 1.1, infrared ima, odnosno infracrveno, Java Mi IDP 2.0 verzija i baterija LON, znači nije Lion već Lylon, da tako kažemo. On ima 800 mAh, ali mada kaže i da ima i 1000, zavisi ako pričamo, on će kao da poveća bateriju. A logično je i da sigurno se štedi za SOS. I eto, to je to što se tiče ovog telefona. Evo sad ćemo malo da uporedimo i ova dva telefona, da vidite ono kako izgledaju. Sad sam malo umastio oglev, da ne kažem. I eto, to je to o moje dva prva telefona. Sad ćemo na treći i četvrti telefon. Eto, tako da vidite, ja sam oduvijek sa ovim telefonima, kad god bi dobio neki, bio bi ono u samom startu solidno, ono malo više dobar, i onda bi prešao na nešto još jače. A u to vreme nisu baš ni bili jaki telefoni, čak su se prodavali ono kao telefon čokli, čokolada, već kako god. Pa su skroz tanki bili, to je stvarno bilo in, ono što kažem, wow, to imati tanak, to je bilo stvarno popularno. Ali ti telefoni, to je samo za pozive, da vidite koliko sati ili da jednostavno, zašto je bilo, ne mogu da se setim. Da, samo za kalendar. To je tako bilo glupo sa telefona. Evo ovako sad da ne bi pokazivao praznu sliku, neka budu tu telefoni. Evo reću vam neki, da tako kažemo, fun fact. U moje to vreme, u Americi kad su se prvi put pojavili telefoni 2005. na touch, to je bilo u Americi, prvi telefon na touch i prvi Android je bio LG Prime. A mi smo te telefone, pošto su bili u Americi, mi smo od uvek pričali, wow, u Americi postoji telefoni na prste. Da, pošto na touch mi smo to zvali i telefoni na prste, tako da nam je to bilo veoma zanimljivo. Ali veoma su bili skupi, čak su i ovi bili skupi, dobro, mislim, ono, cena ovog telefona je bilo oko, tako ja, šta je znao, 20.015, nije bilo skupo, ali ajde. I ono vreme se nešto nije bolje živelo. Evo, ovo je bio oko 25, čoveč. Danas prodam to za 200 dinara. Idemo na pijacu. Ajmo na sledeću. Mnogi ljudi koriste tripod, odnosno nošca veštaj, ili jednostavno naslonu telefon. Odnosno stave telefon u držače i onda tako snimaju vide, ali možda ja izmislim. To ne može ni. Ovo je pro studio. Onda konačno ćemo ga upaliti. Posle 8 godina, baterija je napunjena, trebalo mu je to istina, skoro 2 sata, ali ipak idemo ovako. Jej! Linci, pali se! Samsung! Honor, yes? Ooh, who's that girl? Oh, yeah. Znao. Zdravlje, flame off. Da, fon ne može da dođe sebi, evo već se ispraznio. A puna baterija je bila. I njemu je crkla baterija. Nažalost. Ne može da se izgleda upali.
O, te uhvatilo. Please, makar u meni. Ajde. Yeah. Alergičan sam na loše Ne vredi. baterije. Verujem ti. Znači, ipak, iPhone pokazao je znake života. Ica. Nažalost. Jednog dana ove sve fonove ćemo opraviti.